A odakle, pa tako iz nekih dečačkih dana vučemo te koreni. U svakom slučaju držimo se nekog vica. Mislim da jedino to ima u tim 20. godina. Još uvek neko šarma i... Da li nastupate negde? Nastupamo subotom u galeriji pod tvrđavom Petrovaradinu, pa ko voli nek izvoli. Šta mislite, da li je to adekvatan prostor, da li je to neka klubska atmosfera? Jest, svakako. Tako nam baš i treba. Kakvi su planovi za budućnost? Pa, naravno, trudit ćemo se da zabavimo sebe i ostale, to je pre svega. Znači jedna nepretenciozna svirka. Da. Nećemo osvajati. Šta ćemo prvo čuti večeras? Čućemo kompoziciju koja se zove Sprud. Hvala, izvolite.
vekovima stoje tvoja ljubav vredi, to već davno znam. Tamo gde sunce izlazi zbog nas, šrbe da pa